Naš gost u Beogradu je Nenad Đurđević, koordinator nevladine organizacije Forum za etničke odnose. Dobrodošli. Zašto nije moguće da reprezentacije Srbije i Albanije jednostavno odigraju samo fudbalski meč? Pa vidite, puno je odgovora na to pitanje, a nijedan možda nije pravi. Puno je naboja, puno je mitologije, puno je neostvarenih želja i snova i na albanskoj strani i na srpskoj strani. I, nažalost, to se sve pretače u jedan susret koji zaista treba da bude simbol nekog sportskog fair playa i koji je nekim incidentom, mi ne znamo ko je upravljao tim incidentom, izazvao i doveo do ovih nekih nemilih događaja. Puno je zajedničke istorije koja je i pozitivna i negativna, a, nažalost, malo je kontakata dobrih bilo u poslednjih nekoliko decenija između srpskog i albanskog naroda i jednostavno neki glavni medijski, glavni istorijski diskurs i narativ je taj da smo mi neprijatelji i da jednostavno se borimo za nešto što svako misle da pripada njemu i u takvoj nekoj igri gde jedan gubi, a drugi dobija, teško je zaista odigrati jednu utakmicu, a da ona nema i ove neke simbole i ove neku emotivni naboj koji je dosta negativan. Mislim da to je jednoj situaciji, nažalost, puno doprinose i poruke koje dolaze iz svih, da kažem, iz Beograda, iz Prištine, iz Tirane, koje, čini mi se, u poslednje vreme nisu bile takve poruke koje su usmeravale svoje građane da je ovo jedna utakmica koja treba da bude početak nekog prijateljstva dveju naroda. Nadam se da će ovo biti poslednja situacija u kojoj ćemo na ovaj način da razgovaramo sa susedima. Da li to onda objašnjava i lančanu reakciju u regionu nakon prekida utakmice, dakle okupljanja u Južnoj Mitrovici, Prištini, Tetovu, Skoplju, Ulcinju? Pa ono što zaista zabrinjava, to su praktično ova okupljanja i to je jedan, u stvari, tako da kažem, pokret sinhronizovan i nesinhronizovan u, kažem, teritorijama ili gradovima, mestima gde pretežno žive Albanci. Zaista ovakva jedna uzbukana nacionalistička reakcija nikako ne doprinosi dobrosusedskim odnosima na Balkanu, stvaranju uopšte na klime poverenja. I mislim da za budućnost i za buduće odnose kako Srbije i Albanije, Srbije i Kosova, ali i u šireg regiona i uopšte Evropske unije, je da stavi prst na čelo i da vidi da jednostavno taj jedan nacionalistički naboj koji u ovom slučaju je izašao od strane Albanaca, je nešto što bi morali vrlo ozbiljno da se bavimo svi mi i pre svega ljudi koji odlučuju u Briselu i Vašingtonu, jer sa ovakvim porukama teško je pridobiti javnost i jednostavno raditi na poverenju u zemljama koje imaju albanske građane kao u sastavnom svom delu, a koje pokušavaju da integrišu sve svoje građane u jedan sistem i koji će funkcionisati kao sistem dobrosusedskih odnosa. Premijer Srbije tvrdi kako je sve unapred bilo isplanirano da bi se srušila stabilnost Srbije i regiona. Imate li vi takav utisak? Odnosno, kome bi na ruku išla destabilizacija regije? Pa da je sve bilo planirano, bilo je planirano. Dakle, ovakav događaj teško može spontano da se desi. Sad je zaista teško proceniti kome pre svega ide u interes. Mislim da ne ide u interes dobrim odnosima Srbije i Albanije. Ne ide u interes normalizacije odnosa između Srba i Albanaca. I ako je neko želeo da pošalje poruku da je lako narušiti nešto što tek počinje da se gradi, tu poruku je poslao. Takođe, poruka je poslata da je očigledno postoje neke rupe u bezbednosti i obezbeđivanju ovakvih događaja. I to je ono što zaista treba da brine sve nas kao građane Srbije, jer jednostavno vidimo da je događaj koji je ovako visokog rizika, ali gde opet je imao prisustvo i predsednika Republike Srbije i visokih praktično službenika iz Albanije, nije uspeo da se dogodi, a da bude potpuno obezbeđen i da jednostavno nema incidenata koje smo videli. Dakle, poruka je loša pre svega za bezbednost svih nas, ali poruka je i loša za izgradnju dobrosusedskih odnosa između Srba i Albanaca. Dakle, propusta je bilo u službama bezbjednosti. Međutim, jeste li očekivali zvanične osude iz Albanije zbog zastave takozvane Velike Albanije? Takođe, šta je sa osudama zvaničnog Beograda zbog ponašanja navijača? Pa ja mislim svakako da treba očekivati da svi vođe i svi lideri u regionu, a pre svega u Srbiji i Albaniji,
nadiđu ovu situaciju i da pokušaju da definišu poruke koje će biti upućene pre svega njihovim građanima, koje će ići u pravcu smirevanja situacije i u pravcu razmišljanja o šta nam donosi sutra. Svakako, ova jedna opšta albanska radost je nešto što, kao što sam već pomenuo, zabrinjava i mislim da ide na ruku pre svega vrlo ekstremnim krugovima i na Kosovu i u samoj Albaniji. I koliko uspem da pratim politički program Socijalističke partije Albanije i gospodine Rame, mislim da je sve ono što on čini baš suprotno od toga. Tako da se nadam da će poruke koje će u budućnosti biti poslate i sami gestovi koji će dolaziti iz Tirane i Beograda nadzići ovu situaciju i pokušati da praktično pokažu šta je pravi pravac saradnje među Srba i Albanaca i da jednostavno ovo samo koristi ekstremistima i onima koji ni na koji način ne žele da vide ovaj naš kraj kao kraj koji je konsolidovan i demokratski stabilan. Prva prilika za to je 22. oktobar, kada je najavljena ranije bila posjeta premijera Albanije Edija Rame u Beogradu. Hoće li i šta mislite doći do te posjete? Možda će međunarodna zajednica da izvrši nekakav pritisak da bi došlo do susreta Srbije i Albanije. Kako vi gledate na to? Pa ja verujem da će do te posete doći. Ta poseta je planirana već neko vreme. Ta poseta je jako značajna za bilateralne odnose Srbije i Albanije i značajna je uopšte za čitav region. I jednostavno, čini mi se da je ipak najveća odgovornost i da se ta poseta realizuje i na nekim budućim dogovorima oko saradnje na dvojici premijera. I mislim da oni razumeju koliko je značajno da dođe do tog susreta. Svakako je značajno, značaj je i širi i značaj je i za Evropsku uniju i verujem da su oni, koliko je u njihovoj moći, postakli da se takva jedna pozitivna klima desi, ali mislim da je najvažnije i najveća odgovornost je na dvojici premijera i ja hoću da verujem da oni će uspjeti da jednostavno jučerašnji događaj prevaziđu i da 22. oktobra se taj poseta, ako je možemo da kažem, bar za region istorijska, dogodi i da od te posete praktično imamo jednu drugačiju klimu poverenja među Srbije i Albanije i među Srba i Albanaca. Naš gost bio je Nenad Đurđević, koordinator nevladine organizacije Forum za etničke odnose. Hvala vam mnogo. Hvala vam.